Poštovani gledalci, dobrodošli u emisiju Razgovor. Moj gost je novinar Jakša Šćekić, koga ćemo uključiti u emisiju iz Beograda. Gospodine Šćekiću, da li se čujemo? Dobrodošli u Razgovor. Da, hvala veliko na pozivu. Ja se nadam da ću uspeti da vam budem zanimljiv sagovornik, pa ćemo da vidim. Hvala vama što ste izdvojili vremena da budete gost ove emisije. Evo, na početku da vas pitam, posle 20 meseci nastavljaju se razgovori, nastavlja se dijalog Prištine i Beograda o normalizaciji odnosa. Kakva su vaše očekivanja ili, evo da vas pitam, da li uopšte da očekujemo nešto od ovog prvog sastanka? Pa ja, pravo da vam kažem, nisam veliki optimista i ne treba očekivati neke ogromne, spektakularne rezultate što se tiče prvog sastanka. Ali odmah da kažemo, velika je stvar da je počelo i velika je stvar da su pregovori obnovljeni. To će trajati jako dugo. Ja ne verujem i ne delim optimizam nekih međunarodnih zvaničnika da ćemo mi već nešto u septembru i oktobru znati nešto konkretnije. Bio bih veći optimista da su razgovori u Vašingtonu, odnosno pod okriljem Amerikanaca. Zašto to mislite? Pa evo, odmah ću da vam objasnim. Zato što Amerikanci prvo pregovaraju na bazi i na osnovu sile. Vi se sećate kako je i cela stvar završena što se tiče Daytona. Oni imaju štab i šargarepu, i to vrlo ozbiljno. Vi sećate da je Grenell govorio da je šargarepa treba da bude neki kredit ili pomoć u vrednosti od 200 miliona dolara. Evo sad vi i ja da razgovaramo iskreno i otvoreno. Šta Evropska unija može da ponudi Beogradu i Prištini? Beogradu jedino što može da ponudi to je ubrzani pristup Evropskoj uniji, ali i taj ubrzani pristup sigurno ne može da bude gotov tek za jedno 5, 6 ili 7 godina. Prištini može da ponudi bezvizni režim, ali Brisel ne može to da ponudi, zato što je nekoliko članica Evropske unije izričito su protiv toga. Zato su Amerikanci imali jako dobar pristup, racionalni pristup. Amerikanci su uopšte vrlo jedan, kako bih rekao, pragmatičan narod i oni pragmatično vode politiku, oni su hteli da krenu od ekonomije. Istina, i današnje dve teme, jedna je od izuzetne važnosti, a to je sudbina nestalih i raseljenih lica. To brine, kako bih rekao, i Beograd i Prištinu i ljude i sa jedne i sa druge strane, ajde da kažemo, administrativne linije. A druga stvar je da se vidi šta može da se uradi kad je reč o ekonomiji. Jer zato ja se stalno vraćam na Amerikance, jer Amerikanci imaju taj pragmatični pristup da kažu ajde da povežemo, ajde da ljudi žive bolje, ajde da jačamo ekonomiju sa jedne i sa druge strane, ajde da ih ekonomija povezuje, a nemojte me pogrešno razumeti kad kažem nemojte kriminal da ih povezuje, jer istorija nas uči na prostorima Zapadnog Balkana da su kriminalci savršeno funkcionisali bez obzira iz koje sredine dolazili. I onda kad to jednog dana postignemo tu, ajde da kažemo, dobru ekonomsku osnovu, kad i jedni i drugi budu imali koristi, onda ćemo preći na rešavanje političkog pitanja. Jer pazite, političko pitanje za sada kako stoji i ja koliko ovako mogu da vidim iz Beograda, a vi možete mnogo bolje, to je za sad nerešivo. Zato što i jedna i druga strana kreće iz dijametralne pozicije. Priština hoće priznanje, hoće članstvo u Ujedinjenim nacijama, pretpostavljam da je to i to je premijer Hoti rekao, a Beograd je rekao ne, mi ne priznajemo na priznanje, nego moramo da pregovaramo na osnovu rezolucije 1244. Znači, vi kad to pogledate i jednu i drugu poziciju, znači sad samo govorimo o političkim razgovorima i političkom rešenju, vidite da su to tolike razlike kao belo i crno, kao noć i dan. Kako doći tu do kompromisa? Jako teško.
Drugo, ne zaboravimo još jednu stvar. Znate, Priština je za to i Priština nema velikih političkih, kako bi rekao, razmirica u političkim strankama. Vi mi ispravite ako grešim kad je reč o priznanju Kosova od strane Srbije. A opet s druge strane, ja ne vidim u ovom trenutku, i ovo nije prvi put da ja kažem, već sam i rekao u jednoj emisiji, čak sam to rekao i pred predsjednikom Vučićem, ja ne vidim da u ovom trenutku neko u Srbiji može da potpiše priznanje Kosova. Ja stvarno tu osobu ne vidim. Ja lepo mislim da su tu ogromni otpori. Mislim da bi ovo što smo gledali, to ćemo kasnije pričati o ovim demonstracijama u Beogradu, to je ništa prema demonstracijama koje bi bile da neko, nije bitno ko, da li je to Vučić, da li je to premijer, da li je to predsjednica Skupštine, potpiše priznanje Kosova i na osnovu tog priznanja da Kosovo uđe u Ujedinjene nacije. Eto. Dobro, recite mi onda, gospodine Šekiću, da li prištinska strana ima taj kapacitet da bilo šta potpiše u Briselu, mislim pre svega na gospodina Abdulaha Hotija, koliko on ima tu snagu da ne mora neki konačan dogovor, ali bilo kakav dogovor sa Beogradom? Pa ja mislim da vi to znate mnogo bolje nego mi koji smo toliko stotina kilometara daleko od Prištine i vi znate kakva je unutrašnja komplikovana politička situacija, naročito u ovom trenutku kad je predsjednik Tači se nalazi u Hagu. I sad je i Tačiju su vezane ruke. To je sad, ja sad ne bi ulazio u te teorije zavere zašto je odjedanput sud izašao u javnosti sa tim podatkom, pa sad jedni govore da je Nemačka to uradila da bi osujetila pregovore u Americi, neki opet govore da je tu sud sam uradio da bi dao sebi ne na važnosti, nego da bi produžio, jer Tači je tražio i, što kažu, kopao je nogama i rukama da se taj sud ukine. Ja mislim da je moguće, na kraju krajeva, svaka velika sila je mogla tu da ima umešane prste, da sad, zato kažem namerno, neću da ulazim u te teorije zavera, ali mislim da ni premijer ne može sam da potpiše ništa bez, recimo, ajde da kažem, rasprave u prištinskom parlamentu, ili ćemo vidjeti na kraju krajeva i kakva će Tačijeva sudbina da bude. Znate, on je vezan na kratko, da upotrebim taj izraz, zato što ima 6 meseci sud ima pravo da se izjasni o toj optužnici. Znači, sud može to da uradi sutra, može da uradi prek sutra, može da uradi, zato vam kažem, za 6 meseci i Tačiju se vezane ruke. Da kraju krajeva, što god on pokuša da uradi ili nešto da, što kažu, da samo inicijativno uradi, uvek u prištinskom parlamentu ne, ti na kraju krajeva si predsjednik, kako bi rekao, izvinite na izrazu, sa otkinutom nogom, odnosno hramlješ, nemaš pun kapacitet kao predsjednik jer ti visi Hag nad glavom. Tako da mislim da su sada i jedni, zato ja kažem, odličan je bio američki sistem i mislim da su Evropljani to na neki način ishvatili. Ajde da polako rešavamo životna pitanja, najbolnije ovo danas o kome će razgovarati. I samo da vas podsjetim da su na kraju krajeva tako počeli i Srbija i Hrvatska da razgovaraju kad je završen rat, da su prvo počeli da razgovaraju o nestalim licima, raseljenim licima. Ja se sećam da je predsjednik Tadić i tadašnji hrvatski predsjednik da su razmenjivali knjige, da su razmenjivali podatke, radila je zajednička komisija. Ako bi sad uspeli da donesemo na kraju krajeva mir porodicama ljudi koji su nestali, da mogu da ih sahrane, mislim da bi to bio jedan jako veliki korak ka međusobnom razumevanju. Znate, ja ne mogu da kažem pomirenju, evo ponovo vučem paralelu iz Hrvatske,
nikad se Srbija i Hrvatska neće saglasiti oko događaja 90-ih i ne moraju, na kraju krajeva, jer Oluja je za jedna oslobodilačka i za druga je proterivanje, etničko čišćenje, ali to ne bi smelo da bude prepreka za daljnju saradnju. Eto, i zato kažem, zato bio bih veći optimista da su Amerikanci u pitanju, jer oni su brži, efikasniji su, jednostavno traže rezultat, a sad Prištinska, možda je Prištinska delegacija ohrabrena time što Trump baš najbolje ne stoji. Videli ste na moje ovako poprilično iznenađenje, Biden je se oglasio oko odnosa između Beograda i Prištine. Moguće je da sad Priština čeka rezultat novembarskih izbora i možda da dobije računa da će dobiti veću pomoć od Bajdena nego što je do sada, recimo, nego što su dobijali od Trumpa, odnosno Grenela. Kako vidite tu dalju ulogu SAD-a oko kosovskog pitanja, da li su oni, da kažem, ostavili Evropskoj uniji da rešava ovo pitanje ili će se ponovo vremenom uključiti ovaj proces? Pa ovaj proces ne može da prođe bez Amerikanaca. Jedino što, opet s druge strane, znate, Trump i njegova administracija do novembarskih izbora ne može da doživi ni jedan veliki međunarodni fijasko, pa čak i fijasko u ovim razgovorima između Prištine i Beograda. Taj međunarodni odnos i taj međunarodni program nije visoko na Trumpovoj agendi, znate. Ali u svakom slučaju, on je vrlo rovit, da upotrebim taj izraz za predsjedničke izbore. On se malo poboljšava samim time što baš nezaposlenost u Americi nije tolika kao što je bilo i to se malo popravlja, što može eventualno da mu poboljša šanse na predsjedničkim izborima, jer za sad, verovali ili ne, Biden vodi. Znate, i velika je tragedija, sad ja mogu ovako kao čovjek sa evropskog kontinenta da kažem da je tragedija za Ameriku da ljudi preko 80 godina raspravljaju o budućnosti sveta. Znate, neverovatno da Amerika ne može da izrodi nekog, što kažu, mlađeg čoveka, mlađeg lidera, ali to je njihov, što kažu, njihov problem. I zato oni sada sede na tribinama, kad budu osetili i kad budu imali informaciju da postoji šansa da do novembra meseca se neki opipljiv rezultat postigne, oni će se umešati. Ali u svim ovim stvarima mi stalno zaboravljamo ulogu Rusije. I to je vrlo, vrlo interesantno. Vidite, pred sve ove razgovore između Beograda i Prištine, ruski ambasador se sreće sa predsjednikom Vučićem i Vučić je, predsjednik je bio i u Rusiji i sreo se sa Putinom. Ona mala razlika u kako bih rekao, u stavu Rusije je, Rusija je do sada uvek govorila, mi smo za svako rešenje na koje Srbija pristane. Ali, sad uvek ima jedno zarez, ali, što je dodato, mora rešenje da bude postignuto Savetu bezbednosti. Znači, to je poruka Amerikancima i Evropi, kako god rešenje da bude, što god se oni... Znači, Rusi hoće da budu prisutni, hoće da budu i oni pitani. Ne rade oni to, nemojte me pogrešno shvatiti, zato što oni nas toliko mnogo vole, nego hoće da imaju rešenje koje će njima odgovarati u razvoju situacije ne samo u Evropi, nego u razvoju sa Ukrajinom, sa Krimom, sa Donbasom. Znači, to je veliki jedan pozicioni rat. Kina takođe gleda, zato što god se desi i zavisi, vidite vi šta se dešava sa Hong Kongom. Kinezi imaju tu politiku dva sistema, jedna zemlja i kad je Tajvan u pitanju. Tako da oni jednostavno su tu, prisutni su i gledaju. Da li to znači da se ovo pitanje vraća u Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija uskoro? Ja ne verujem da će se to uskoro vratiti u Savet bezbednosti, ali će se rešenje, ako do njega bude došlo jednog dana,
mora da bude verifikovano u Savetu bezbednosti i to je Rusija jasno i glasno rekla i to je poruka, što kažu, i Beogradu i Prištini i Vašingtonu, bez nas konačnog rešenja nema. E sad, kad će to rešenje doći, kad će se to rešenje pojaviti, to mogu da vam kažem, to stvarno niko ne zna. Ja moram da priznam da sam malo bio i zatečen i iznenađen da Evropska unija sad u ovom trenutku, kad ima i koronu, kad ima tešku ekonomsku situaciju, bavi se još i ovim odnosima između Beograda i Prištine, ali to je moguće i signal da za evropska pitanja Evropa mora da bude odgovorna i niko drugi. Znamo da je prištinski interes ulaska u ovaj dijalog priznanje koje ona traži od Srbije, ali šta je tu srpski interes? Koja je tu ambicija Srbije osim evropskog puta? Da li postoji još nešto? Pa znate šta, taj evropski put je, kako bih rekao, to je kad stavite jedan jako dobar auto, vrlo skup auto, ali on krene kaldrmom. Takva je ulica, kaldrma i onda vi ne možete da idete, što kažu, brzo. Desilo se da je, evo, prošlo je šest meseci predsednikovanja Hrvatske, nijedno poglavlje nije otvoreno i to apsolutno nije dobro. Ja čak mislim u ovom trenutku da kad bi Srbija radila isto ono što su radili Bugari i Rumuni, usvajali zakone preko noći na engleskom jeziku, opet ne bi postigli taj rok od recimo 2026. koje se spominje, jer i kad se zatvore sva poglavlja, onda moraju sve zemlje da daju saglasnost. Evo, pogledajte Crnu Goru. Oni su, evo, sad su otvorili poslednje poglavlje, znači sve imaju, oni nemaju poglavlje 35 koje ima Srbija, nemaju taj kamen oko vrata, pa opet to ide jako, jako sporo. Šta Srbija hoće? Srbija prvo mora da završi, mislim ne mora, nego mora jednostavno da vidi, da nađe najoptimalnije rešenje za, kako bi rekao, za Srbe koji žive na severu i koji žive ispod reke Ibra. To mora da se reguliše zbog njih. Ovako kad je neregulisano, kad sve visi u vazduhu, vama, izvinjavam se što tako mogu da kažem, vama život nije siguran, nije garantovan. Znate, Mitrovica i Severna Mitrovica, to je, ajde da kažem, enklava, nemojte me pogrešno shvatiti, ali vi svi ostali Srbi koji žive južno, znate, oni nemaju nikakvu zaštitu. Znate, veliko je pitanje šta ćemo da radimo sa studentima, sa onima sa školstvom, sa zdravstvom, sa radnjama, sa, kako bih rekao, kulturnim identitetom koji Srbi žele da imaju na Kosovo. Šta će da se radi sa manastirima, sa svim onim dobrima koje postoje. Znate. I to su stvari koje moraju da se rešavaju korak po korak. Ja sam pesimista zato što mislim da Priština hoće prvo da reši ovo, za njih je to majka svih pitanja, a Beograd želi da reši, da, što kažu, normalizuje život za Srbe koji su na teritoriji Kosova i Metohije. Dobro, evo, gospodine Štekiću, da malo popričamo i o poslednjim dešavanjima u Srbiji proteklih dana u Beogradu, ali i većim gradovima Srbije. Održani su protesti zbog, kako je u početku rečeno, novih mera protiv koronavirusa, ali prosto, da li su to zaista bili motivi i ciljevi ovih protesta? Da se mi razumemo, to je moje viđenje. Znate, korona nigde u svetu, pa i ne Srbiji, nije više zdravstveno pitanje, nego je, kako bih rekao, postalo je političko. Pitanje postalo je političko pitanje par excellence. To političko pitanje u Americi, to je u Velikoj Britaniji takođe, to je u Rusiji. Znate, istina o kojoj mi mnogo ne znamo kad je reč o koroni, a takođe i o Kini. Tu su postali veliki nesporazumi između kriznog štaba i građana. Ja ću samo da vas podsjetim da je prvo krenulo da je taj virus neozbiljan,
Pa se onda kad se videlo da ne da je, neozbiljan, nego da je ekstra ozbiljan, onda je Srbija posegnula ka, što kažu, vrlo oštrim merama. Te mere su trajale koliko su trajale, ali moram da vam kažem da je pritisak protiv tih mera, što kažu, proporcionalno koliko su trajale, to se videlo za Uskrs i posle Uskrsa, toliki je bio otpor ljudi da je jednostavno država morala da ukine te mere. Onda je došao jedan fudbal, došao je drugi fudbal, došao je onaj teniski turnir, došli su izbori, ceo svet, a i Srbija je deo sveta, je spustio gard kad je reč o koroni i ta korona je jednostavno stala na noge, dokautirala Srbiju i ceo svet i sad mi pokušavamo ponovo da se vratimo. Jedini je lek, i to svi znaju, to je, što kažu, policijski čas, znači koji traje 10 do 14 dana. Ljudi su protiv, baš zato što su dobijali kontraverzne izjave iz štaba, ne štab kao telo, nego od pojedinaca u štabu, i jednostavno to je bio prvi revolt. Pričali ste nam da je korona gotova, pustili se nas, mi smo se opustili, navodno neki tvrde da su izbori, iako ja pravo da kažem stvarno ne verujem, zato što i sami znate proces izbora, kao u onoj reklami, uđeš, izađeš i gotovo. Jeste bilo predizbornih mitinga, SPS je imao predizborni miting u Beogradu gde je bilo 5000 ljudi, jesu bili spotovi SNS-a da se izađe iz kući, zato kažem, sve je to dovelo do toga da su ljudi jednostavno izašli na ulicu i sad. U takvoj situaciji uvek imate 10% ljudi, mladih ljudi, huligana koji se biju sa policijom. Ja ću samo da vas podsjetim, svake subote se oni biju sa policijom na fudbalskim utakmicama. Svake subote ili nedelje. Da li se to dešava na tribinama, da li se to dešava ispred stadiona. Međutim, policija je reagovala onako kako reaguje svaka policija u svetu. Evo sad vidite, bile su demonstracije u Moskvi protiv referenduma koje je Putin organizovao, negde stotinjak ljudi je uhapšeno. Demonstracije se završavaju onako kako se završavaju. Da li je bilo preterane upotrebe sile? Jest. I to će sada zaštiti građana da utvrdi, mislim da je otvorio šest ovih, kako se zove, proces. Ali da odgovorim na vaše pitanje. Kad nemate štab, kad nemate sredstva, kad nemate organizaciju, takvi politički protesti se jednostavno polako gase, kao što se ugasio i ovaj. Znate, jer vi morate u takvim protestima da postavite realne zahteve. Znate, ne možete da postavite zahteve hoćemo tehničku vladu. Nema teorije da će Aleksandar Vučić da pristane na tehničku vladu posle ovakvog rezultata izbora. Svejedno da li je 50 ili 9% izlaznost, on je od toga dobio 60%. Znači, nema varijante da pristane na tehničku vladu, i on će jednostavno da reguliše ovu situaciju kako je regulisao, a problem je opozicije koja nikako da se postepro da se ujedini, a drugo da ima baš tačan politički plan. Evo sad ću da vam kažem primjer. Kad su deljeni 100 evra u ovoj ekonomskoj krizi, opozicija je kritikovala i smejavala ljude koji su uzimali 100 evra. Zato u jednoj porodici, ako ih ima četvoro, punoletnih, 400 evra u ovoj krizi je ogroman novac. A svaka umna i vešta opozicija bi rekla, pazite, da smo mi na vlasti, mi bi vam dali 150 evra, jer mi mislimo da bi ovom državom upravljali mnogo bolje nego Aleksandar Vučić. I kad vi ismevate ljude, kad ih stavljate na stup srama, pa kako onda očekujete da će ljudi da vam daju podršku za bilo kakvu drugu ideju? A da li je vlast razumela proteste? Da li je razumela tu poruku sa protesta? Eto, nije uvedeno to vanredno stanje, taj policijski čas.
To je jedan od rezultata ovih protesta. Da li su oni dobro razumeli tu poruku? Ja mislim da je Aleksandar Vučić razumeo tu poruku, samo ću da vas podsjetim, mnogo, 2-3 dana ranije, kad je bila odluka da se isele studenti iz studentskih domova, jer je tu bilo žarište korone. Studenti su se organizovali u studentskom gradu, krenuli su ka Beogradu i vlast, odnosno država, je morala da popusti. Ono što ja mislim da bi bilo jako dobro, a to je da država prestane više da gleda te proteste kroz naučare i rakurs samo ovih 10% ljudi, huligana, koji bi se i ovako i onako bi se mlatili sa policijom, jer oni to stalno rade, oni to imaju, kako bih rekao, to im je način života. Nego da uzmu onu grupaciju ljudi koja je recimo bila trećeg ili četvrtog dana, gde su stvarno bili građani, i da otvori dijalog sa njima u čemu je problem. Ovako, ako i te ljude koji su došli iz krajnje iskrenih namera, koji su došli da protestuju zbog manjka demokratije, medijskih sloboda, drugih nekih stvari, mora država da shvati da tih 80 ili 90% ljudi ne tretira kao ovih 10% huligana. I ja mislim da bi to bila jako dobra stvar, jer znate, sve stvari u jednoj državi moraju da se reše kroz dijalog. Bez obzira šta opozicija tražila, bez obzira, ovo su jako interesantni rezultati izbora. Znate, ovo će biti vrlo interesantan parlament. Bez obzira što nema opozicije, ali recimo ima olakšavajući faktor, jer radikali neće biti u toj skupštini. To je ogroman pomak za srpsko društvo. Nije dobro što nisu opozicione partije ušle, ali oni su ljudi bojkotovali izbore i to je to. Biće takođe velika stvar ako se desi da socijalisti budu opozicija. I to može da bude, jer Demokratska stranka više ne postoji, jednostavno, i to je velika šteta. Jednostavno, možda je to nukleus da Srbija polako dolazi u, kako bi rekao, dvopartijski sistem, gde ćemo imati levi centar, gde bi trebali da budu socijalisti, ali pravi socijalisti, ne ovi Dačićevi sada, i recimo SNS da bude desni centar. Možda bi to bilo neko rešenje za prevazilaženje svih ovih, kako bi rekao, problema koji su kriza je u Srbiji. Znate, i ja se bojim, ulazimo u septembar, oktobar, novembar, zbog ove korone, da ekonomska kriza može da bude jako, jako komplikovana, iako država, vidim, Siniša Mali je danas tvrdio da neće biti, da ćemo je mi u Srbiji to preživeti. Jer u stvari, i vraćam se sada na onu prvu temu, znate, vaša, izvidite što moram tako da kažem, vaš položaj i vaša sudbina će u stvari zavisiti od onoga kako Srbija funkcioniše. Jer ako funkcioniše, mislim, dobro, demokratski, gazi ka Evropi, time će i, kako bih rekao, specifična težina Srbije u međunarodnim odnosima biti jaka, a samim tim, što kažu, ali samo tako jaka Srbija, ne vojno, će moći da bolje zaštiti interese svih Srba i ostalih manjina koje žive na teritoriji Kosova i Metohije. Evo, stigli smo do kraja ove emisije. Gospodine Štekiću, hvala vam puno na učešću u emisiji Razgovor. Hvala veliko na pozivu i meni je uvek veliko zadovoljstvo da učestvujem na vašem programu. Hvala još jednom. Bio ovo Jakša Štekić, novinar iz Beograda. Ja sam Siniša Kostić. Pratili ste još jedan razgovor. Prijatno.